broke my heart right there. All I do is stare, no you never fucking care. Želju da pokrenem modni blog sam dobila kada sam se preselila u drugu zemlju. Tada se stvorila ta želja iz razloga da bih mogla sve što proživimo tada i taj život da zapišem negde i pošto sam po prirodi onako malo lenja osoba, znala sam da ću morati da sebe nateram time što ću morati da na svakodnevnom nivou da radimo, a to je bilo jedino sa blogom. I modni blog je nastao, to je više trebalo u principu da bude neki lifestyle blog gde bih ja mogla da pišem o mestima i o gradu u kome se trenutno nalazim, u kome živimo 10 meseci u toku godine. Međutim, okrenulo se ka modi zato što prosto neki sastavni deo mene i to i onda je malo više sad krenuto u tom nekom modnom svetu, ali ću se truditi da to kasnije malo ide i u lifestyle i da se to razvije malo drugačije. Moda mi nije preterano značajna u životu i mnoge stvari su mi bitnije od mode. Volim modu, pratim je, ali nemam preteranu ljubav prema njoj. Pa dobro, dosta se razlikujem. Prvo zbog kulture, drugo, kod nas, ja ne mogu da kažem da naše devojke imaju preterano stila, zato što to su više neke kopije svega. Jako imamo lepe devojke, negovane, lepo se one oblače, ali tu nema nekog izraženog stila. Vrlo retko ima i meni se to ne dopada što su sve uniformisane i uvek kod nas mora neka stvar da se preterano iznosi da bi je svi nosili. Nema te slobode da neko krene da nosi nešto što se njemu dopada, jer ne zna kako će biti prihvaćeno od društva. Eto, to je nešto što mi smeta. Inače, dosta se razlikuje samo iz tog razloga, mislim. Mislim da je to ključ svega, apsolutno. To aksesuari čine, bar konkretno za moj stil, ja sam vrlo svedena, vrlo klasična, nemam neke eksperimente u krojevima, prosto ih ne volim. Ja volim da je sve dobro ukrojeno i da dobro stoji, ali aksesuari što se tiče torbe, nakita, cipela, to je ono što čini nakit, mislim pogotovo, eto. To je neki kao pečat svake žene. Ja po nakitu mogu da vidim u principu kakvog je žene i karaktera i šta voli. Pa, baletanke. Mislim, sad ovo nije primer, ali baletanke su definitivno nešto što volim da nosim. Pa ja opet moram da kažem da su to te cigaret pantalone i bela košulja, sad zavisnosti od toga šta ko voli. Ima žene koje mnogo više vole suknje, ali eto, ako neko voli suknju, neka bude cigaret suknja do kolena i gore neka bluza, bela, crna, šarena, sad eto, može nešto, floral print, nešto, eto tako. Pa mislim da treba muškarac da se osjeća dobro onome što nosi. I isto kao i žena. Ukoliko obučeš nešto što nije tvoj stil i što ti ne prija, to se vidi. I onda to, makoliko neko rekao da nekom muškarcu stoji odelo i da je to sa stilom, ako se ona osjeća prijatno, on će da vuče kragnu ili će da pomera kravatu ili će da gleda da skine sako. Tako da, mislim, stil je nešto, svako treba da prilagodi stil ono što mu stoji. Pa ako su to trenerke, mislim, sportiste, po meni je smešno da ga gledam u toku dana, da je u nekom sakou ili farmerkama, naravno dok se aktivno bavi sportom, nekako ga uvek naviknete u nekoj sportskoj opremi. Tako da, šta ja znam, stvarno stil je toliko diskutabilna stvar i za mene muškarac u stila, evo, leti volim da nosi bermude, gore možda neku ležernu košulju i mokasine. Eto, to je neka letnja kombinacija da je meni od stila, ali naravno sve zavisi kako je to košulje, kakve su to bermude, ako mu to stoje, ako se u tome osjeća prijatno, ako ne, onda bolje neka nosi šorci i majicu, eto. Šminkanju ne posvećujem uopšte pažnju. To, mislim, ne znam i nešto ne volim preterano. Imam par stvari koje koristim, to su možda eventualno korektor, sjaj za usta, rumenilo i to je to.
A što se tiče nege, to sam, ako ništa u Turskoj sam baš to naučila, kako da se negujem, jer njihove žene su jako negovane, dosta posvećuju pažnje tome i ja, dobro, tako sam i odgajana, još i moja mama je isto, uvek je bilo najbitnije da se stavi krema na lice i uvek dajem više na kozmetiku nego na garderobu, jer mislim da je koža nešto što ne može da se promeni i da o tome treba da se vodi računa još od kad smo tinejdžerke, a majica i sve ostalo može vrlo lako da se zameni, tako da sam uvek za to da se da više sume za kremu, negu, nego da se kupuju majice. Turska je blago, neotkriveno i tu prosto što se tiče mode ima apsolutno svega. Da ne pominjem tu visoku modu koja je kod njih posebno izražena iz kulturoloških razloga, ali od brendova kojih se jako teško nalaze u drugim evropskim gradovima, u Istanbulu pogotovo mogu da se nađu. Imate takođe underground dizajnere koje je jako teško naći, na primjer, i u Francuskoj. Tako da, stvarno, Turska što se tiče mode je stvarno broj 1 trenutno.